Znam ko je napisao te gadosti u Amininom dnevniku. Ko? Izbačena sam iz tima navijačica zato što imam mladež ovde. Nema šanse. Prevarila je ceo kampus. Šta? Tonka drži pravo leđa. Samo stojimo ovde. Ništa ne radimo. Ti si navijačica, trebalo bi da budeš u formi. A, boli! Vidi, Ponka, kako se to radi. Laura, možda hodaš pravilno, ali definitivno bi trebalo da jedeš manje krofnje u kafeteriji. Uskoro će nam stići uniforme. Jesi li poludela? Ja sam XS veličina. Šta je onda ovo? Svakako ja sam kapiten ovog tima, tako da će biti kako ja kažem. Voli da se nisi malo zanela s ovim. Možda bi nam uskoro trebala tvoja dozvola da dišemo? Išla biste u toalet po rasporedu ako bih ja tako tražila, zato što sam ja kapiten. Dobro, svi, moramo da vežbamo. Čoveče, telefon mi je prazan. Mandy, daj mi tvoj telefon za čas. Šta će ti moj telefon? Želim da pozovem Aminu da vidim šta radi. Aminu? Stef, jesi li ti glupa? Otišla je sa kampusa, više niste najbolje drugarice. Mandy, ja ću da odlučujem ko mi je najbolja drugarica, a ko ne. Samo mi dajte glup telefon. Evo, samo budi brza, zato što moram da pozovem kurira. I da dobijem novu svesku, zato što na crnoj listi nema više mesta. Adel, dajem ti ovog psa zato što se više neću igrati sa njim. Ko je sada? O, neko me zove. To je Stef. Amina, ćao, kako si? Svima na kampusu jako nedostaješ. Zdravo, Stef, dobro sam. Kako to misliš svima? Samo tebi. Ućuti, Mandy. Amina, stvari su postale čudno od kako si otišla. Žao mi je što si sama, Stef, ali ne mogu više da se vratim na kampus zato što svi misle da sam izdajica. Amina, znam da to nisi uradila. Dokazat ću svima to na kampusu. Hvala što veruješ u mene, Stef. Dobro, moram da idem sada. Uj, Stef, dlanovi ti se znoje. Zapravo već je bilo mokro. O, zdravo, Benz, spreman sam za trening. Hej, Dance, dobar posao. Imamo važnu utakmicu. Za nas nema odmora. Da, tako sam i mislio. Zato sam došao ranije. Tako treba, majstore. U redu, gde je Duck? Zašto on nije na treningu? Duck, mislim da on ima mali problem. Šta, je li opet promašio autobus? Ne, zapravo je već ovde. Kako misliš ovde? Misliš da sam glup? Ej, nemoj da se nerviraš. Duck je stvarno na kampusu. Sećaš se kad me zatvorio u ormarić? Sećam se, pa šta? Pa malo sam mu vratio i zatvorio ja njega. Molim, gde si ga zatvorio, tupane? Pa, Benz, zatvorio sam ga u... Brzo ga pusti, dovedi ga odmah. Ali, Benz, vrata su se zatvorila i nemam ključ. Ne zanima me, imaš 5 minuta. Ili vas obojicu izbacujem iz tima. Hej, Goofy. Molim? Hoćeš da vidiš trik? O, ja obožavam magične trikove, hajde. Vidi. Wow, to je cool, Dilane. Kako si uradio taj trik? Naši momci super ste, ne brinite, pobedit ćete. Woo! Veoma je vruće. Momci, sipajte mi limunadu. U redu, Ponka, odmah dođe. Kako osvežavajuće. Hvala vam, najbolji ste. A, Ponka, ko će platiti za limunadu? Šta? Kako šta, pa limunada košta novac. O čemu to pričaš? Ja sam ovde glavna. Ti si sada navijačica. Nadam se da je ovo neka vaša glupa šala. Nismo te videli za šankom zadnje 3 dana. Da, pa smo odlučili da ti više ne radiš sa nama. Da, slobodno mlati tim trakama. I nosi tu periku. U redu, napravi 3 limonade i 1 mojito, brzo. Imam brzu poručbinu. Biće sređeno. Baš ste preterali sada. Bubble, makar im ti reci. A šta da im kažem? Da smo mi tim. E, ne znam baš, Ponka. A tim je kad su svi zajedno.
a tebe nije bilo 3 dana. E, moram da idem, brza porudžbina. Dobro, vidjet ćete vi. Srećno sa prikupljanjem novca. Zdravo, Benz. Pa, jesi li spreman? Spreman za šta? Zar si zaboravio? Dogovorili smo se da ćemo se osvetiti Lauri, pa mislim da je vreme za probu. Lija, nemam sad vremena za te probe. Slušaj, a da me nosiš po kampusu u rukama? Mislim da je to super ideja. Jao, baš si teška, Lija. Devojke spremne? 3, 4. Naši momci super ste. Ne brinite. Onka, šta je to bilo? Izvini, Poli, to je bilo slučajno. Dobro, ponovo. Naši momci super ste, ne brini... Jao! Ponka, rekla sam ti da budeš pažljiva. Dobro, bit ću pažljiva. Devojke, iz početka. Naši momci super ste... Dobro, Ponka, dosta mi je više. Ljudi poput tebe ne pripadaju ovde. Izbacujem ti iz navijačkog tima. Ali zašto, ništa loše nisam uradila. Ne možeš da zapamtiš glupi ples. Ne možeš da zapamtiš rime. I također imaš čudan mladež, ovaj. Zašto ste stavite? Naši momci, super ste. O, Mandy, treba mi tvoja pomoć. Šta želiš? Treba mi jedan ključ. A zašto? Pa, ne mogu da ti kažem. Onda ti ne mogu dati ključ. Hajde, Mandy, molim te. Stvarno mi treba. Rekla sam ti da ti ne dam ključ. Dobro, sada odlazi. Mandy, baš si pohlepna. Jako si zla. Laura, zdravo. Prijetno ti bilo. Ne bih rekla da mi je baš prijatno, ovo je smeće. Ali moram da izgubim na težini ili neću moći da stanem u svoju navijačku uniformu. Pogledaj šta sam za sebe kupila. Tadam! I ja ću se pridružiti timu. Kada je naša sljedeća vežba? Gabi, izvini, ali ne možeš da ideš sa nama na trening. Ti nisi navijačica. Pa šta, ti si mi najbolja drugarica. Nađi mesta za mene. Jedva sam sebi našla. Ima samo jedna pozicija. Znaš li koliko dugo mi je trebalo da uverim onog roz idiota da sam fleksibilna i talentovana? Jesi li pomišljala na mene? Mogla si da se dogovoriš za mene, da pričaš o svojoj najboljoj drugarici. Gabi, samo najpopularnije devojke mogu da budu u timu. Baš mi je žao. O, misliš da si ti popularna, a ja nisam, zar ne? Laura, donao sam ti limunadu. Neću to da pijem, na dijeti sam. Možeš to da uzmeš? A, baš teta, baš sam žurio za porudžbinu. Gabi, hoćeš možda ti? Bubble, beži sa svojom limunadom. Pa, Laura, hoćeš da kažeš da nisam popularna? E, društvo, znam ko je napisao one gadosti o Mininom dnevniku. Ko? Kako to misliš, ko? Vas dve, ti i ti. Slušaj me ovamo, Bubble. Ako budeš rekao samo jednu malecnu reč bilo kome, lično ću da te bacim u WC šolju i da pustim vodu za tobom. Jesi li razumeo? Razumem. Odlično, sada odlazi odavde. Gabi, niko ne sme da sazna za ovo. Dila, ne obriši i ovde. Pomerite se. Ponka, zašto sad plačeš? Ja ću svoje stvari. Rekli ste da mi više niste prijatelji. Ponka, šta nije u redu? Jel te nešto uznemirilo? Reci nam ko je ovo uradio. Vidit ćeš šta ću da im napravim, Ponka. Izbačena sam iz tima. Zato što imam mladež ovde. Ma, Ponka, pustite navijačice. Nemoj da se nerviraš. Za mene sav taj glupavi ples je totalna besmislica. Vi stvarno tako mislite? Naravno. Vi ste toliko dobri prijatelji. Hajde da se zagrlimo. Enso, ona dolazi. Samo nemoj da me diraš usnama. Okej. Već smo zaključile nešto. Nema šanse. Je li to tvoj Ben sa onom Leia devojkom? Zdravo, devojke. Jel vas dvoje sada kao izlazite? A šta, ne vidite? Bens i ja smo odlučili da smo savršeni jedan za drugog. Jel tako, Bensi? No da, savršen par. Jel ovo neka šala? A šta si ti mislila? Si najpopularnija na kampusu i da su svi opsednuti tobom? Tvoje vreme je prošlo. Sada sam ja Bensova devojka. A ti si samo bivša. Razumeš, šaljiva Laura devojko? Šta? Vi patetični klovnovi. Uff! A šta? Ponka je nazad. Da, sad je nazad. Izbacili su iz navijačice zato što ima fleku. Idemo da se pozabavimo sa njima. Idemo.
Već sam ti rekla, neću ti dati nikakav ključ. Mandy, što si tako zla? Nije joj se svidio moj mladež. Bez brige, Ponka. Sredit ćemo mi to. Wow, šta se ovdje dešava? Kuda svi idu? Naši momci super ste, ne brinite, pobedit ćete. Woo! Ne razumem, zašto ništa ne radite? Mi vežbamo. Ja ne mogu više, vrti mi se i gladna sam. A ja sam žedna, jel se vi to žalite? Krenite sa vežbom, inače ću vas izbaciti kao Ponku. I 3, 4, naši momci super ste, ne brinite, pobedit ćete. Zabranjujemo ti da izbaciš našu prijateljicu. Da, Poli, baš si arogantna. I nikad ne ostavljaš bakšiš. Da, da, a rekli smo joj da to uopšte nije cool. Ja sam glavna u ovom navijačkom timu. Ja odlučujem šta je cool, a šta ne. Ako vam se ne sviđa, odlazite. Ja ću vežbati sa Laurom. Ja bih 2 puta razmislila kada bih primila Lauru u svoj tim, zato što je lagala ceo kampus. A kako lagala? O čemu pričaju? Šta oni pričaju, bre? Ne slušajte je! Ona mi samo vraća zato što sam ja u timu navijačica, a ona ne. Laura, bolje ti je da priznaš sama, inače ću svima reći šta si uradila. Ja stvarno ne znam u čemu ona priča. O tome kako si smestila Mini, napisala sve one gadosti u njenom dnevniku. Šta? A zašto bismo poverovali u to? Zato što sam i ja bila tamo. I stvarno me sramota toga. Znala sam da Mina nije kriva. Laura, kako si mogla tako nešto da uradiš? Znači, Mina nije rekla za meni i moli da smo roze luzerke? Hteo sam svima da vam kažem, ali sam malo zaboravio, imam puno porudžbina. Toliko si zla, izbacujem ti svog navijačkog tima. Zažalit ćeš zbog ovoga. Jadna Mina, trebalo bi svi da ju se izvinimo. Poli, ni ti ništa nisi bolja, naređivala si svim svojim prijateljima. Niko nije ostao u timu sem tebe, a Mina je bila pravi kapiten, ne kao ti. Čoveče, moram odmah da je pozovem. Adel, pogledaj. Dajem ti ovog zeku, zato što sam ja odrasla. Opet me neko zove. Zdravo, Poli. Amina, znamo istinu. Znamo da nije tvoja krivica. Žao nam je što ti nismo verovali. Uj, bit će mi muka. Ućuti, Mandy. Amina, molim te se vrati na kampus. Devojke, konačno ste shvatile da nisam ja napisala one gadosti o vama. Možeš li da nam oprostiš? Dobro, opraštam vam, svakako. A kampus je jedna velika porodica. Pa što, ako čekate Aminin povratak, lajkujte ovaj video. I također se subscribeujte na naš kanal, kliknite zvonce i očekujte nove epizode. Ćao svima! Čoveče, nisam oslobodio Daka. Say no!